Pozdrav za sve i dobrodošli na moj kanal i u moju vatrenu kuhinju. Danas pripremamo brze štanglice sa susamom, makom i lanom. Vidjet ćete, jako se jednostavno pripremaju, nema čekanja da testo nadođe, nema kvasca, nema praška za pecivo, znači umesite, razvaljate, uvrnete, pečete i očas posla bude sve gotovo. Od sastojaka bit će vam potrebno 350 g brašna, oko 250 g sira, jedan margarin od 250 g, jedno cijelo jaje, jedna dobra kašičica soli i možete da koristite semenke koje želite. Ja sam ovog puta odlučila se za mak, susam i lan. Znači semenke po želji i da li će vam možda trebati još možda šaka, dve brašna, zavisi od sira koliko je vodnjikav i koliko je gnjecav, ali to ću vam dalje u toku videa reći. Brašna, margarina, znači soli i sira, umesite testo da bude kompaktno, da se ne lipi za prste i po potrebi znači dodajte još malo brašna ukoliko bude potrebno. Ovdje nema čekanja da testo dolazi, znači odmah se sve radi, testo podijelite na 4 dela, svaki deo ćemo da razvaljamo u pravogaonik i premazat ćemo jajetom, zatim ćemo seći štanglice ili ćemo uvrtati kao štapiće, to možete već sve po vašoj želji. Testo ćemo da podelimo otprilike na 4 dela. Svaki deo ćemo da razvaljamo u pravogaonik, da bude duži, a ne širi, da bi mogli lepe štanglice da pravimo. Jedno jaje ćemo da umutimo cijelo i premazat ćemo testo sa tim jajetom. Površnjavite površinu gde radite, da vam bude lakše, da se testo ne bi malo lepilo zbog margarina i stavljajte znači semenke po želji, zatim ćemo formirati štapiće. Ove štanglice su se pekle 15 minuta, vi pecite vaše u zavisnosti od vaše rerne, znači 15 minuta na nekih 200 stepeni i nadam se da ćete rado isprobati ovaj recept jer su ovo odlične grickalice i nadam se da će vam se recept dopasti. Do nekog novog videa i video recepta, sve vas puno voli i pozdravlja, vaša Vatrena. Ćao!